Neretko se diže prašina oko ponašanja Aneli Ahmić kako u beloj kući, tako i u spoljnom svijetu. Ona je sada ponovo uspjela da iznenadi mnoge, ali ne baš na prijatan način. Učesnica Elite Aneli Ahmić požalila se cimerima iz odabranih na Marka Janjuševića Janjuša. Oni su joj nakon njenog izlaganja održali lekciju zbog ponašanja. Kako se to ponašaš? Ne možeš da govoriš sve ono o njemu pa da očekuješ da posle tri trči za tobom. Shvati da se ne ponašaš prema njemu kako treba, rekla je Milina. Gde ti je dostojanstvo, ženo? Upitala je žena. Ne mogu da vam opišem kako se ja osjećam. Nisam ovakva inače, rekla je Aneli. Ne pravi ludaču od sebe, rekao je Đidović. Ovo govori da nemaš poverenja u njega, rekla je Milina. Kako da imam poverenje posle svega, upitala je Aneli. On je priznao odnos sa tobom javno, a dete mu u školu ide. Kako ti bre nije jasno šta je sve uradio za tebe, upitala je žena. Smiri se, da se posle ne bi žalila, dodao je Đedović. Da li se odljubio večeras, upitala je Aneli. Kako da ne, posle jednog dana se odljubio, kazao je šokirano Đedović. A ispod videa su se nizali komentari. Blam, najveći blam pa Aneli. Samo se žali, da li je moguće? Užas, bili su samo neki od komentara.